vaspitno-obrazovnom sistemu Kreativno pero, Dan internacionalne kuhinje je jedno zaista predivno događanje koje udružuje sve nas. Pre svega, znači našu decu, naše roditelje i nas ovde zaposlene. Sa balonom sam ovako trčao. Škola je meni bila jako divna i jako mi se dopalo upravo zato što je onako mala, intimna i ljudi su stvarno divni.